igrali smo pre mesec dana, pa da, mislim da smo igrali, ne bih se složio oprezno, mislim da smo i mi i oni igrali onako kako igramo. Oni su igrali jako dobro organizovano defanzivno u toj srednjoj i nižoj zoni, čekali nas i pokušavali iz tranzicije, a mi smo opet sa loptom morali da budemo strpljivi, da ne bi ulazili u neke neka luda trčanja sa njihovim brzim igračima prema napred, i tako da mislim da je utakmica bila dosta taktički dobra i sa naše i sa njihove strane. Mi smo napravili dovoljan broj šansi koje na toj utakmici nismo iskoristili sigurno, i zato se tako i završila utakmica, i sigurno da golovi i ta dešavanja koja svi očekujemo usmeravaju kakva će biti i utakmica. Mislim da i na ovoj utakmici se neće puno toga menjati u smislu opredeljenja nas i njih. Oni su sad došli do jednog određenog kontinuiteta dobrih rezultata. Koliko sam video, ja mislim da oni u poslednjih 11 utakmica imaju samo jedan poraz i imaju taj na penale od Vojvodine. Imali su ozbiljne utakmice, u međuvremenu i pobedili Partizan i sada Vojvodinu, vezali tri pobede, tako da onako dosta dobar moment za Čukarički u ovom trenutku, ali i za nas, kao što je u svakom trenutku ove sezone bio, čini mi se. Tako da kraj sezone svaka utakmica definitivno mnogo nosi. Nije potrebna dodatna motivacija, svi imaju za šta da igraju, i ovaj play-off stvarno mene raduje koliko vidimo golova, kvalitetnih utakmica, najkvalitetnijih ekipa, i sigurno da ćemo biti spremni. U dobrom smo momentu, jako dobra ih ovo u play-offu, 4 utakmice, i kažem, Čukarički, ja stalno pred utakmicu s njima potenciram to da su oni pre svake sezone, evo ove kod meni treća ovde, malte ne, to nam je kad pravimo neke projekcije kao potencijalno najveći rival. Najveći rival, protivnik koji je tu bio u vrhu, treće mesto 3 godine zaredom. Mi smo sad preuzeli taj primat, da kažem, od njih. Poslednje 2 godine smo negde ispred njih, završavamo, i to je nama veliko zadovoljstvo i satisfakcija, ali ovo je utakmica dve ravnopravne ekipe. Oni su imali neke kikseve koji su i koštali da budu tu i da gde su, a pokazuju u poslednje vreme kad su se stabilizovali da i tekako imaju kvalitet i za nešto više, tako da sigurno da oni do kraja za Evropu, mi za sve što je ispred nas i iza nas, i kao što igramo i svaku utakmicu, ništa se neće promeniti, i pokušat ćemo da izvedemo najsvežiji mogući, najbolji mogući tim koji može da dođe do rezultata. Pa Čukarički je u dobroj formi, evo, prošlu utakmicu su pobili jedan veoma, veoma težak meč, očekujem jednu dobru utakmicu i nadam se da ćemo mi osvojiti sva 3 boda.